Psalam 21. Gospode, s tvoje se sile veseli car, i kako mu je velika radost što ti pomažeš. Šta mu je srce želelo dao si mu, i molitve usta njegovih nisi odbio. Jer si ga dočekao blagoslovima milosnim, metnuo si mu na glavu venac od dragog kamenja. Molio te je za život i dao si mu da mu se produže dani doveka. Velika je slava njegova tvojom pomoću. Slavu si i krasotu metnuo na nj. Dao si mu blagoslove doveka. Razveselio si ga radošću lica svog. Jer se car uzda u Gospoda i u milost Višnjeg i ne koleba se. Naći će ruka tvoja sve neprijatelje tvoje. Naći će desnica tvoja one koji mrze na tebe. Učinit ćeš ih kao peć zažarenu kad se razgnjeviš. Gnjev će ih Gospodnji progutati i oganj će ih proždreti. Rod njihov istrebit ćeš sa zemlje i seme njihovo između sinova čovečijih. Jer podigoše na tebe zlo, smisliše i ne mogoše izvršiti. Jer ćeš ih metnuti za belegu iz lukova svojih pustit ćeš strele u lice njihovo. Podigni se, Gospode, silom svojom. Mi ćemo pevati i slaviti jakost tvoju. Psalam 22. Bože, Bože moj, zašto si me ostavio udaljivši se od spasenja mog, od reči vike moje? Bože moj, vičem danju, a ti me ne slušaš, i noću, ali nema mira. Sveti koji živiš u pohvalama Izraeljevim, u tebe se uzdaše oci naši, uzdaše se i ti si ih izbavljao. Tebe prizivaše i spasavaše se. U tebe se uzdaše i ne ostaše u sramoti. A ja sam crv, a ne čovek. Podsmeh ljudima i rug narodu. Koji me vide, svi mi se rugaju. Razvaljuju usta, mašu glavom. I govore, oslonio se na Gospoda. Neka mu pomogne, neka ga izbavi ako ga miluje. Ta ti si me izvadio iz utrobe. Ti si me umirio na sisi matere moje. Za tobom pristajem od rođenja, od utrobe matere moje ti si Bog moj. Ne udaljuj se od mene, jer je nevolja blizu, a nema pomoćnika. Opteče me mnoštvo telaca, jaki volovi vasanski opkoliše me, razvališe na me usta svoja, lav je gladan i riče, kao voda razlih se, rasuše se sve kosti moje. Srce moje posta kao vosak, rastopilo se u meni, sasuši se kao crep krepost moja, i jezik moj prionu za grlo, i u prah smrtni mećeš me. Opkoliše me psi mnogi, četa zlikovaca ide oko mene, probodoše ruke moje i noge moje. Mogao bih izbrojati sve kosti svoje. Oni gledaju i od mene načiniše stvar za gledanje. Dele haljine moje među sobom i za dolamu moju bacaju žreb. Ali ti, Gospode, ne udaljuj se. Silo moja, pohitaj mi u pomoć. Izbavi od mača dušu moju, od psa jedinicu moju. Sačuvaj me od usta lavovih i od rogova bivolovih čuvši, izbavi me. Kazujem ime tvoje braći, usred skupštine hvalit ću te. Koji se bojite Gospoda, hvalite ga. Sve seme Jakovljevo, poštuj ga, boj ga se sve seme Izraeljevo. Jer se ne ogluši molitve ništeg niti odbi, ne odvrati od njega lice svoje, nego ga usliši kad ga zazva. Tebe ću hvaliti na skupštini velikoj, zavete svoje svršit ću pred onima koji se njega boje. Neka jedu ubogi i nasite se, i neka hvale Gospoda koji ga traže. Živo da bude srce vaše doveka. Opomenut će se i obratit će se ka Gospodu svi krajevi zemaljski i poklonit će se pred njim sva plemena neznabožačka, jer je Gospodnje carstvo, on vlada narodima. Ješće i poklonit će se svi pretili na zemlji. Pred njim će pasti svi koji silaze u prah, koji ne mogu sačuvati dušu svoju u životu. Seme će njihovo služiti njemu. Kazivaće se za Gospoda rodu potonjem. Doći će i kazivaće pravdu njegovu ljudima njegovim, koji će se roditi, jer je on učinio ovo. Psalam 23. Gospod je pastir moj, ništa mi neće nedostajati. Na zelenoj paši pase me, vodi me na tihu vodu. Dušu moju oporavlja, vodi me stazama pravednim imena radi svog. Da pođem i dolinom sena smrtnoga neću se bojati zla, jer si ti sa mnom. Štap tvoj i palica tvoja teši me.
Postavio si predamnom trpezu na vidiku neprijateljima mojim. Namazao si uljem glavu moju i čaša je moja prepuna. Da, dobrota i milost tvoja pratit će me u sve dane života mog. I ja ću nastavati u domu gospodnjem, zadugo. Psalam 24. Gospodnja je zemlja i što je god u njoj, vasiljena i sve što živi na njoj. Jer je on na morima osnova i posred reka utvrdije. Ko će izaći na goru gospodnju? I ko će stati na svetom mestu njegovom? U koga su čiste ruke i srce bezazleno? Ko ne izriče ime njegovo uzalud i ne kune se lažno? On će dobiti blagoslov od gospoda i milost od Boga spasa svog. Takav je rod onih koji ga traže i koji su radi stajati pred licem tvojim, Bože Jakovljev. Vrata, uzvisite vrhove svoje, uzvisite se vrata večna, ide car slave. Ko je taj car slave? Gospod krepak i silan, gospod silan u boju. Vrata, uzvisite vrhove svoje, uzvisite se vrata večna, ide car slave. Ko je taj car slave? Gospod nad vojskama, on je car slave. Psalam 25. K tebi, gospode, podižem dušu svoju. Bože moj, u tebe se uzdam. Ne daj da se osramotim, da mi se ne svete neprijatelji moji. I koji se god u te uzdaju, neće se osramotiti. Osramotit će se oni koji se odmeću od tebe besputno. Pokaži mi, gospode, puteve svoje. Nauči me hoditi stazama tvojim. Uputi me istini svojoj i nauči me, jer si ti Bog spasenja mog. Tebi se nadam svaki dan. Opomeni se milosrđa svog, gospode, i milosti svoje, jer su otkako je veka. Grehova mladosti moje i mojih prestupa ne pominji. Po milosti svojoj pomeni mene radi dobrote svoje, gospode. Dobar je i pravedan gospod. Toga radi pokazuje grešnicima put. Upućuje krotke istini. Uči krotke hoditi putem njegovim. Svi su putevi gospodnji milost i istina onima koji drže zavet njegov i otkrivenje njegovo. Radi imena svog gospode, oprosti greh moj jer je velik. Koji se čovjek boji gospoda? On će mu pokazati koji put da izabere. Duša će njegova u dobru počivati i seme će njegovo vladati zemljom. Tajna je gospodnje u onih koji ga se boje. I zavet svoj javlja im. Oči su mi svakda upravljane ka gospodu, jer on izvlači iz zamke noge moje. Pogledaj me i smiluj se name, jer sam inokosan i nevoljnik. Pogledaj me i smiluj se name, jer sam inokosan i nevoljnik. Nek se raširi stisnuto srce moje, iz teskobe moje izvadi me. Vidi jade moje i muku moju, i oprosti mi sve grehove moje. Pogledaj neprijatelje moje kako ih je mnogo i kakvom me pakosnom nenavišću nenavide. Sačuvaj dušu moju i izbavi me. Ne daj da se osramotim, jer se u tebe uzdam. Bezazlenost i pravda neka me sačuva, jer se u tebe uzdam. Izbavi, Bože Izraelja, od svih nevolja njegovih. Psalam 26. Sudi mi, gospode, jer u prostoti svojoj hodim i u gospoda se uzdam, neću se pokolebati. Ispitaj me, gospode, iskušaj me, pretopi šta je u meni i srce moje. Jer je milost tvoja pred očima mojim i hodim u istini tvojoj. Ne sedim s bezumnicima i s lukavima se ne mešam. Ne navidim društvo bezakoničko i s bezbožnicima ne sedim. Umivam pravdom ruke svoje i idem oko žrtvenika tvog, gospode, da razglašujem hvalu tvoju i kazujem sva čudesa tvoja. Gospode, omileo mi je stan doma tvog i mesto naselja slave tvoje. Nemoj dušu moju pogubiti, ni život moj s krvopijocima, kojima je zločinstvo rukama i kojima je desnica puna mita. A ja hodim u prostoti svojoj. Izbavi me i smiluj se name. Noga moja stoji na pravom putu. Na skupštinama ću blagosiljati gospoda. Psalam 27. Gospod je videlo moje i spasenje moje, koga da se bojim? Gospod je krepost života mog, koga da se strašim?
Ako navale na me zlikovci da pojedu telo moje, protivnici i neprijatelji moji, spotaći će se i pašće. Ako protiv mene vojska u logor stane, neće se uplašiti srce moje. Ako se na me rat digne, ja se ni onda neću bojati. Za jedno samo molim Gospoda, samo to ištem, da živim u domu Gospodnjem sve dane života svog, da gledam krasotu Gospodnju i ranim u crkvu njegovu, jer bi me sakrio u kolibi svojoj u zlo doba, sklonio bi me pod krovom šatora svog, na kamenu goru popeo bi me, tada bih podigao glavu svoju pred neprijateljima koji bi me opkolili, prineo bih u njegovom šatoru žrtvu hvale, zapevao bih i hvalio Gospoda. Čuj, Gospode, glas moj, tebe prizivam, smiluj se nama i usliši me. Srce moje govori pred tobom što si rekao, tražite lice moje, tražim lice tvoje, Gospode. Nemoj odvratiti od mene lice svoje, nemoj u gnevu ostaviti slugu svog. Budi pomoćnik moj, nemoj me odbiti i nemoj me ostaviti, Bože, spasitelju moj. Jer otac moj i mati moja ostaviše me, ali Gospod neka me prihvati. Uputi me, Gospode, na put svoj i vodi me pravom stazom poradi onih koji me vrebaju. Nemoj me dati na volju neprijateljima mojim, jer ustaše na me lažni svedoci, ali zloba govori sama protiv sebe. Verujem da ću videti dobrotu Gospodnju na zemlji živih. Uzdaj se u Gospoda. Budi slobodan. Neka bude srce tvoje krepko. Uzdaj se u Gospoda. Psalam 28. K tebi, Gospode, vičem, grade moj, nemoj mi ćutati da ne bih, ako začutiš, bio kao oni koji odlaze u grob. Čuj molitveni glas moj, kad vapim k tebi, kad dižem ruke svoje k svetoj crkvi tvojoj. Nemoj me zahvatiti s grešnicima i s onima koji čine nepravdu, koji s bližnjima svojim mirno govore, a u srcu im je zlo. Podaj im, Gospode, po delima njihovim, po zlom postupanju njihovom, po delima ruku njihovim podaj im šta su zaslužili, jer ne paze na dela Gospodnja i na dela ruku njegovih, da ih razori i ne sazida, da je blagosloven Gospod, jer usliši glas moljenja mog. Gospod je krepost moja i štit moj, u njega se pouzda srce moje i on mi pomože. Zato se veseli srce moje i pesmom svojom slavim ga. Gospod je krepost naroda svog i odbrana koja spasava pomazanika njegovog. Spasi narod svoj, blagoslovi dostojanje svoje, spasi ih i uzdiži ih do veka. Psalam 29. Dajte Gospodu, sinovi Božiji, dajte Gospodu slavu i čast. Dajte Gospodu slavu imena njegovog. Poklonite se Gospodu u svetoj krasoti. Glas je Gospodnji nad vodom, Bog slave grmi, Gospod je nad vodom velikom. Glas je Gospodnji silan, glas je Gospodnji slavan, glas Gospodnji lomi kedre, Gospod lomi kedre livanske. Kao tele skaču od njega, Livan i Sirion kao mlad bivo. Glas Gospodnji sipa plamen ognjeni. Glas Gospodnji potresa pustinju. Potresa Gospod pustinju Kades. Glas Gospodnji oprašta košute bremena i sa šuma skida odelo. I u crkvi njegovoj sve govori o slavi njegovoj. Gospod je sedeo nad potopom i sedeće Gospod kao car uvek. Gospod će dati silu narodu svom. Gospod će blagosloviti narod svoj mirom. Psalam 30. Uzvišavaću te, Gospode, jer si me oteo i nisi dao neprijateljima mojim da mi se svete. Gospode, Bože moj, zavikah k tebi i iscelio si me. Gospode, izveo si iz pakla dušu moju i oživeo si me da ne siđem u grob. Pojte, Gospodu, sveci njegovi i slavite sveto ime njegovo. Gnev je njegov za trenuće oka, a do života milost njegova. Večerom dolazi plač, a jutrom radost. I ja rekoh u dobru svom, neću posrnuti doveka. Ti htede, Gospode, te gora moja stajaše tvrdo,
ti odvrati lice svoje i ja se smetoh. Tada tebe, Gospode, zazivah i Gospoda molih. Kakva je korist od krvi moje da siđem u grob? Hoće li te prah slaviti ili kazivati istinu tvoju? Čuj, Gospode, i smiluj se name. Gospode, budi mi pomoćnik. I ti promeni plač moj na radost. Skide s mene vreću, opasa me veseljem. Zato će ti pevati slava moja i neće umuknuti. Gospode, Bože moj, doveka ću te hvaliti.